Poštovani gledalci, dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu, a naš studio zaista prelepo miriše. Zašto? Zato što ćemo pričati o aromaterapiji. To je drevna umetnost lečenja eteričnim uljima i spada u jednu od najpopularnijih oblasti prirodne medicine. Neškodljiva je, dokazano popravlja raspoloženje i tera od nas zimsku depresiju i viruse. O tome i u kojim sve situacijama nam mirisi mogu pomoći, razgovarat ću sa Anom i Jovanom Švedić. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, ja sam odmah rekla da nam studio prelepo miriše i da popravlja raspoloženje. Da li je to zaista tako? Evo, ja sam raspoložena, zapravo, evo, ja sam dokaz da to zaista jeste tako, ali u kojim to sve situacijama nama mirisi mogu pomoći? Nama mirisi mogu pomoći u različitim situacijama, znači do popravljanja raspoloženja, a između ostalog mogu nam pomoći i kada smo loše, znači loše zdravstveno. A sada pričamo o lepoj strani aromaterapije. Lepa strana aromaterapije je da kroz različite proizvode vi možete da utičete, na drugu osobu. Možete kroz sapune, kroz eterična ulja, kroz aromaterapijske kombinacije ulja koje mogu da se prave specijalno za vas. Naša kuća se inače bavi tim. Imate ovde sapun koji je inovacija na tržištu, to je krem sapun koji je aromaterapeutski. Apsolutno po Zen tehnologiji. Što znači Zen tehnologija? Zen tehnologija, ćemo da pustimo i Jovanu da nam kaže, pošto je ona mlada nada naše kuće i mi smo prepustili to njoj. Hajde da nam objasnite o kakvoj tehnologiji je reč. Zen tehnologija, što se tiče rađenja sapuna po Zen tehnologiji, jeste da se oni ne kuvaju, već kako dobijemo masu, mislim kakva je baza, takav je i sapun, što znači da samo se dodaje ulja, možda eventualno neki peeling i to je sve. Dakle, ali da bi se bavili aromaterapijom, pretpostavljam i da biste napravili sve ove divne proizvode i sapune i kreme i krem sapune i tako dalje, pričat ćemo o tome što sve proizvodite, pretpostavljam da prvo morate da napravite ulje. Eterično ulje. Kako se pravi eterično ulje i koja sve ulje postoje i šta sve u kući finih mirisa u laboratoriji, šta sve pravite? Eterska ulja se u našem slučaju ne proizvode, mi ih uvozimo, mi smo zastupnici firme Razmataz, jer smo to bili pre 10 godina. Pre 10 godina je to bila inovacija apsolutno na tržištu, nije bilo eterskih ulja, čak ni ja nisam znala zašto koje ulje služi. Onda sam morala da prođem obuku, naravno, pošto je to sve neka drugačija priča. Eterska ulja se radi destilacijom, znači bukvalno sad imate različite ulja, lavandu koja nam je poznata, limun, lajm, mirtu. To su ulja koje mogu da utiču na raspoloženje, a osim toga i da leče kožu. Kada se to upotrebljuje, mi moramo prvobitno da napravimo ulje koje će da se ubaci u sapun. To ulje je zapravo, stavlja se u bazu i sad to mogu da budu ulja argan, slatki badem, pH neutralni, zatim bi to moglo, možete da izaberete, znači bazno ulje koje odgovara vašem tipu kože. Za masnu kožu, za suvu kožu, za dečiju kožu i osetljivu, a da to nisu mineralne ulje. To je jako bitno. I eterska ulja se onda mešaju najviše do 5 komada. U ovom slučaju kad se koristi u ovom sapunu, gde je Zen tehnologija u pitanju, ako pričamo o sapunima, tu se dodaju, znači, čista eterska ulja i onda se dodaju bazna ulja koje su tog momenta za tu vrstu sapuna koje nam treba da je to koristimo. Što se tiče, imamo puter za telo. Čekajte, sad ćemo, samo želim da, znate šta me zanima, kako proizvodite i kako pravite sapune? Da li je ovo isključivo sve ručno pravljeno? Prepostavljam da je. Isključivo ručno pravljeno. Samo etarska ulja, ne možemo naravno da proizvedemo ulje čajevca, se je na Novom Zelandu. Mislim, to je nešto što mi moramo da uvezemo. Ne pričamo sapunima, dakle, ručno pravite sapune. Tako je. Ručno pravimo. Neškodljivi su, pretpostavljam, bez sulfata. PH5 su, bez sulfata, znači sa mineralnom bojom, sa baznim uljima koje su atestirane, znači ne postoji ništa što bi moglo da izazove bilo kakvu alergiju
Znači, i ulja su antialergijska, naravno. Svakako moram da vas pitam, da li ste vi dobili možda ideju za izgled sam sapuna, s obzirom na to da vidimo ovde i kolačiće, i torte, i šarene loptice, i kuglice, i minjone, ali to su zapravo sve sapuni. Tako je. I ne samo sapuni, već i šumeće kugle, kao što su ovde. To su bed bombonjere koje su bile na socijalnim mrežama baš aktuelne. I za novu godinu to je bilo stvarno, kako bi deca rekla, i ludnica. Isto tako i lizalice koje smo sad napravili specijalno za 8. marta u obliku lale i cvetića. Isto i minjončići i tortice. Kao što je moja mama rekla, sapuni jesu glicerinski, pH 5 su neutralni, mogu deca da koriste, što je mnogo bitno, ima dosta i titan dioksida, što omekšava kožu. Dakle, i neguju kožu. Neguju kožu. Ne samo što su ovako lepi, slatki i jestivi, već i zdravi za kožu. Želim samo da nam objasnite, evo ja ću sada uzeti... Slobodno. Recimo, izvinjavam se za ovu tortu, hoću da mi kažete šta sve sadrži ovaj sapun. Taj sapun sadrži, koliko ja znam... Kakao buter. Sada sam ja to pravila. Sinoć sam ja bila majstor u kuhinji. To je sinoć pravljeno specijalno za vašu emisiju. A, divno, hvala. Ovo mogu da koriste deca. To je sapun koji mogu da koriste deca. On je pH neutralan. Znači, pH 5, ovo dole je čokolada. Dobro. Imamo ljuspice badema i bademovo ulje. Ovdje imamo krem od jagoda u mleku. Znači, u mleku, ali stvarno mleku, mleku u prahu. Ovo gore je glicerinska baza. Glicerinska baza u kojoj imamo sad te sitne bombonice koje mogu da se ubace i stavlja se ulje, ulje slatkog badema, pH neutralno, sa moceratom jagode, koje je fenomenalno. Znači, vi imate osjećaj da to može da se jede. A ja sada želim da ga priznam. Neguje kožu, neguje kožu, osim što je neguje, znači, hranije i ostavlja je glatkom. Apsolutno, znači za djecu koje imaju akciju. Morate da napravite proizvod koji će i njima da bude interesantan, jer djeca to koriste. Mi, odrasli, volimo da to lepo izgleda kako za poklon, ali mora i njima da bude primamljivo da oni to koriste. Ono što zaista jeste divno i što ja sad u ovom trenutku mogu reći, osim, eto, kao što sam rekla, da predivno izgleda, toliko lepo i intenzivno miriše i ceo studio nam zaista lepo miriše, zato što ne moram da prislanjam toliko nos ne bi li osetila. Da li je to zbog toga što je sinoć napravljen, kao što ste rekli, ili mirisi prosto dugo traju? Mirisi prosto dugo traju. Do samo kraja sapuna miriše do kraja. To su već napravljene, ustaljene kombinacije. Mi gledamo da se tu naprave najbolje moguće kombinacije zbog trajnosti sapuna. Primetit ćete dok držite sapun, on je masno. Jest. Zato što ima dosta ulja. Znači, dosta i baznog ulja koje neguje kožu. Jer nije bitno da tu stavite sodu, da to dugo traje. On traje mesec dana. Ovo parče bi trebalo da traje mesec dana. Dakle, i ove sapune, kao što ste rekli, mogu koristiti i deca i ljudi sa osjetljivom kožom i ljudi koji imaju problematičnu kožu. Tako je. Sa kojom? Problematik ekcemima? Znači, ekcemi, psorijaza. Već psorijaza je bolest koja... Dobro, je specifična, dobro. Specifična, ali može da im neguje kožu. Znači, ljudi koji imaju kancer, osjetljivi su na mirise, znači njima pravimo drugačije ovakve sapune sa kamilicom, sa žalfijom, sa lavandom. To je jako bitno. E, to je već aromaterapija. Gde vi nekog umirujete, a hranite mu kožu, a on već ima problem. A da li možda neko želi da mu napravite neki poseban sapun sa posebnim mirisima i da li i to radite? Da, to radimo i to je već u toku pravljenje brenda koji će biti isključivo za korporativne poklone i hotele i ostale lance, pošto smo to već ranije radili, a sad hoćemo napravimo specijalno po 3D tehnologiji gde ćemo da štampamo sapune. Ali eto, ko bi rekao i da tako nešto postoji kod nas i u Beogradu. To će biti inovacija na tržištu. Prepostavljam da i ovo inovacija. Ovo je apsolutno inovacija. Dakle, šta je to? To je krem? Krem sapun, koji vi, evo, sad ćemo ovako raditi. Znači, ovoliko vam je potrebno. Izgleda kao šlag. Izgleda kao šampita, mala. Ovo jeste, kao šampita, znači, vi apsolutno, znači, ovoliko vam je potrebno da vi napravite veliku penu. Žao mi što nemamo vode u studiju da potrebno. Pa imamo, ali sada ne bi. Ali nećemo, ali bukvalno ovoliko vam je i previše da operete ruke, i previše. Čekajte, dakle, da li je ovo je krem sapun za ruke ili može i za cijelo telo? Dobro. Ovo vam je avokado, krastavac, znači ulje avokada, krastavca. Unutra imate krispi od jagode i imate trešnjin cvet unutra. To vam je trešnjin cvet gore. Predivno miriše. Ne znam zaista šta lepše miriše. To je neki moj dojam. Ali svakako pretpostavljam da ovo
jeste možda negdje uobičajeno. Naša kuća fin miris je napravila baš to. I neuobičajeno, ali da li su naši ljudi spremni da probaju ovako nešto s obzirom na to da je dosta neuobičajeno? Smo navikli na zapadnu vodu, eventualno sada tečne sapune. Pa u početku je bilo malo teže. Pre 10 godina kad sam ja uvozila samo iz Engleske, bilo je ono, ha, sapuni koštaju 30 dinara, ti ćeš prodavati sapune po nekoj ceni koja nije realna u Srbiji. Ja sam bila jako istrajna. Znači, prvo smo napravili tržište, a onda sam od Engleza dobila pravo da proizvedem 20%, 30%, a onda je Jovana umeđu vremenu odrasla i sada možemo uraditi zapravo sve sa sirovinom koju uvozimo odatle, koja ima health certifikat i Westpac People certifikat, znači certifikate koji su teško oborivi u svetu, tako i kod nas. Hoće da probaju, čak i muškarci vole da probaju to. A između ostalog, bez tih traki gore, tako kako ja kažem, mogu da se koriste za brijanje. Znači, prave se specijalni za brijanje. Imamo više vrsta tih sapuna. Ovo smo vam doneli da vam pokažemo kako lepo to znamo. Jovana, postavljam da nije bilo uopšte dileme da li se priključiti mami u ovakvu poduhvatu. Vi to zajedno radite, ali tako? Mami, ćerka. Da, ja sam, generalno kad smo krenuli sa celom pričom oko sapune i ostalo, ja sam uvijek htjela pomognem. Dajte da ređem ulja, dajte da uradimo ovo, dajte da uradimo ono. A kad je mama dobila šansu da može i ona sama da proizvede sapun, ja sam rekao, ajmo da napravimo što je stivije. Ali hajde sada mi recite, koji miris je za šta? Za šta je koji miris dobar? Naprimjer, citrusi su jako dobri za raspoloženje, ali isto tako ne smiju da se koriste ako imate suvu kožu, što se tiče sapuna. Koja, naprimjer, ima suvu kožu, kao naprimjer neurodermatitis, to je isto veliki problem, može da se umiri ta iritacija kože sa punom, sa lavandom, sa geranijom, sa ružom. Znači, sva ta malo, da kažem, teža ulja, jesu da ne mirišu toliko divno, ali zaista pomažu. Ali o koji miris radi, to sve zavisi od osobe do osobe. Pomenuli smo citruse, ali ima tu dosta drugih mirisa. Citrusi su veoma široka grupa. Na suva koža ne može, na primjer, limun, lajm, ali može bergamot da podnese, može da se iskombinuje jako dobro i lang i lang i bergamot i lang i lang je nešto što utiče na moždanu insuficijenciju, utiče na raspoloženje, između ostalog i afrodizije, ali jako dobro za podmlađivanje kože. Citrusi se jako dobro mešaju i sa mirisima kao što je ruža, kao što je geranijum. Geranijum regeneriše izumrle ćelije kože. I vi onda učite da pravite sami sebi kombinaciju. Mi ćemo u našoj radnji, kada Jovana od marta krene svoj brand Hofna, koji će da bude onako prepoznatljiv po mnogim stvarima koje nema na tržištu i po ti 3D sapunima, imat ćete mogućnost da dođete i da sami sebi napravite ulje koje želite. Da vi kažete, ja zaista ne mogu, jako naporno radim, umorna sam, meni je potrebno nešto za raspoloženje, ali ujedno ne želim da budem euforična, već nekako blago raspoložena da mogu da izguram ceo dan. Šta se preporučuje, koji mirisi se preporučuju za sada ovo vreme, možda i blagu neku depresiju i za, eto, kišno je, tmurno, oblačno, kako da se raspoložemo i da pobegnemo od depresije? Pa znate kako, ja kad bi došli sa takvim zahtevom, ja bi vam stavila upravo ilang ilang, bergamot, sicilijanski limun, malo mirte, jer mirte je u svetu ulje i jako dobro utiče. Pa nikada nisam ni čula za... I malo sandalovine, malo kedra, malo drveta. Od tih, koliko sam čula, zapravo to su pravi, od njih se prave parfemi. Tako je. Od tih ulja se prave parfemi i prave se, mogu da se naprave uljne komponente u vidu kreme. Znači vi ne morate, imate puter kremu za telo koje apsolutno ima ista ulja koja vi koristite i možete ga stavljati na pulsne tačke. A šta se koristi za recimo prehladu ili za sinuse? Pa ja bih možda rekla eukaliptus, kečput, to su ulja koje apsolutno otvaraju alveole i pomažu. Onako, a posle toga, posle tog kečputa, čajevca i ostalog, možete lepo blago da zapalite neku lavandu, malo pačulije da se opustite i malo jasmina. Kako da zapalimo? Pa možete, imate one aroma lampe u kojoj stavite malo vode, stavite malo par kapi ulja i prostorija vam se napuni mirisom. Mirisi moraju i vizuelno i čulno i mirisno da se osete. Da li je to onda zaokružen proces celokupne aromaterapije? Jeste. Znači moraju sva čula da budu zadovoljene. Apsolutno.
Šta je ono što, rekli smo šta spremate, ali šta je ono što je apsolutni hit, da kažem, u vašoj maloj slatkoj radionici? Definitivno krem sapun. Njega smo prvi put prezentovali na sajmu preduzetništva, pošto sam bila učesnik radionice Znanjem do cilja. Bed bombonjere, tako smo ih nazvali, kao igra reči za bed bomb. Evo, da ih pokažem. Dobro. One su baš... To su one šumeće tabletice za kupanje, je li tako? Da. I one isto imaju taj i aromaterapijski deo kod njih, zato što se određena ulja koriste za određene te boje. Mislim, to je super i za decu, tako i malo decu da opustimo posle škole, posle napornog dana kad je tako po igronicama i ostalo, i njima da bude interesantno i oni da imaju neku svoju verziju aromaterapije. Isto tako, mislim, sapuni kao sapuni, oni su sami po sebi specijalni i svaki sapun je drugačiji, tako da svako ima svoje. Najatraktivniji su zapravo ti 3D sapuni, torte su im najinteresantnije zato što su apsolutno izgledaju jestivo. Za deca su najprije ovi mali sapunčići koji imaju bukvalno to listiće zlata unutra koje ubacujemo, da im bude svetlucavo i lepo, a da opet bude zdravo za kožu. Krem sapuni su apsolutni hit jer idu u svim duginim bojama. I imamo te putere za telo, znači čvrste kreme za telo koje mogu da budu relax, sensual, znači po ređemo. Imamo za decu neke blage jagodaste i tako te ostalo. I imamo ta aromaterapeutska ulja. Zaista su i odlična i preporuka i ideja za prestojeće i praznike, ali i za poklone i deci ili rođendanske poklone, ali želim da vas pitam da nam otkrijete sada tajnu ukoliko ne možemo sebi da priuštimo, recimo ukoliko, ili šta možemo sada u ovom trenutku, recimo naši gledalci kod kuće, ukoliko gledaju, kojim to mirise preporučujete, da li možda cimet ili koga možda svi imaju kod kuće? Cimet i naranđu. I za zašto cimet i naranđa? Šta mogu nam poboljšati? Šta oni čine našem telu, organizmu? Cimet otvara inače alveole, jako je dobar kad je u kremama, on podstiče cirkulaciju. Tako isto cimet nas podstiče na nešto toplo, na zimu. Sve začinske biljke, karanfilić, cimet, oni mogu da stave jednu naranđu, jednu jabuku i malo cimeta, da skuvaju kompot sebi. Između ostalo, kuća će napraviti aromaterapijsku bazu za njih, jer sve to opušta. Zapravo, naranđa je citrus koji opušta, cimet je nešto što nas podseća na nešto toplo, jabuka na nešto jestivo i vi pravite već aromaterapiju za glavu. E sad, ako žele da naprave nešto svoje, mogu da kupe etarska ulja i da naprave određenu kombinaciju koja je njima potrebna. I da li je teško napraviti sapun kod kuće ili uopšte napraviti ovakvu kombinaciju kod kuće? Ovako je teže, zato što stvarno treba tehnika. Ja sam probala da napravim sapun, međutim, ja sam mislila, ma to je lako, šta to ima, samo se nalije u kalup i to je sve. Uopšte nije tako. Mora da neko bude stvarno umetnik. Ne laskam, ali stvarno treba neko da mu bude umetnik i da ima ideju i kako će sapun krajnje da izgleda. Jer to je sve, dok se oni prave, to se sve gleda obrnuto. Tako da, ako se... Sve što vidite, ako zamislite tortu, ja je pravim okrenuto. Vi morate svaki ovaj deo da napravite odvojeno. Svaki deo. I svaki taj deo mora da se ohladi, da određene temperature pa da se spoji. A da budete dovoljno umešni u tome da vam se to ne odvoji. Nešto poput jednobraznog sapuna ovako, to su ljudi videli na Instagramu i na YouTube-u. Te jednostavne sapunčiće svako može da napravi. Međutim, rađenje 3D sapuna i komponentnih sapuna je jako teško. Da se ne bi odvojili, a da bi različite uljne baze mogli da spojite da ostanu u jednu. To je jako teško. Taj proces je samo težak. Ja sam se šalila kad su Englezi donosili. Govorila sam, dajte ove njihove vekne od 5 kg, to je ništa. Kad sam ja u to krenula, onda sam shvatila i da sam grešila i da nisam trebala možda. Jednostavne stvari je lako napraviti. A sve ostalo je već... Već 10 godina se bavite ovim poslom i recite nam, pomenuli smo neke bolesti, međutim, gde je sve aromaterapija primenjiva?
Aromaterapija je primenjiva, pričali smo o koži, znači primenjiva je tako što se određena bazna ulja mešaju sa etarskim uljima i stavljaju na pulsne tačke. U masaži, u utrljavanjem na pulsne tačke. Uzimaju i na kuće koje se bave masažom, znači čak uzimaju i piling sapune kojima se prvo uradi masaža sapunom, sa ovim, na primjer krem sapunom, završi se masaža, ispere se sunđerom, jer vi tako negujete kožu, očistite, napunite uljima, naravno tad se prave namenske, napunite uljem, a onda kasnije uradite klasičnu masažu tela aromaterapijskim uljima, ako je neko aneksiozan, ako ima probleme sa suvom kožom, sa masnom kožom, sa aknama, tu je jako, jako primenjivo i jako dobro. Što savjetujete damama protiv celulita? Oh, taj celulit. Ja se stalno šalim i na svoj račun, ali poprilično je ovako, imate ekstrakt ljute paprike. Dobro. Od koje svi beže kao nešto, to je strašno. Cibet je nešto što je jako poznato, ali ekstrakt ljute paprike, geranijuma i jasmina je jako dobra priča. Znači, neguje kožu, jako je bitno da se sagori sve to, da se pospeši cirkulacija, a onda kasnije i... Pomenuli ste ljutu papriku, međutim imamo svi kod kuće neke ljute papričice ili pravite biber. Pravite mocerat. Šta da radimo? Šta, no. Kako da pravimo? Znači, kupi se ljuta paprika. Dobro. Ali dobro ljuta. Dobro. Sad možemo iz južnih Mislite, krajeva. Mislite, ozbiljno ljuta. Ozbiljno ljuta paprika, ali moramo da stavimo jako dobro bazno ulje, dobro. Da nam ne bi izgorelo kožu. Jasno. Imate i ekstrate ulja koji su u bočicama i mogu se nabaviti na tržištu, to nije baš teško. Stavi se malo cimeta, ali vrlo malo. Stavi se malo ruzmarina, jasmina i geranijuma da regeneriše, pošto su etarska ulja već. Vi pravite sami sebi koncentrat paprike tako što stavite ulje maslinovo, ajde sad ono što imamo u kući, pričamo o tome, maslinovo ulje, a moja preporuka bi, na primjer, bilo ulje slatkog badema pH neutralno, jer onda negujete kožu kad to odstoji. Mora da stoji na tamnom i mora da stoji minimum 40 dana. I onda vi napravite zaista svoj mocerat ulja, procedite i koristite. Dakle, nećemo imati celulit i hvala vam na tome, hvala vam na savjetu. Pa nema na čemu. Ali želim da pitam, ko najčešće kupuje proizvode, muškarci ili dame? Dame. Mada ja sam se iznenadila sada kad su bili novogodišnji praznici, dolazili su stvarno onako jedni džentlmeni da kupe eto tako i onda vide nešto što je i njima slatko pa i onda i oni usmu isto tako. Tako da dosta muškaraca je sada krenulo isto. Da li je u planu možda nešto novo, s obzirom na to da imate, pomenuli ste brend, da li svakako želim samo da vas pitam, da li možda planirate i šampone ili gelove za tuširanje ili možda sveće ili sve što može da ima neki lepi miris? Sveće za masažu. Sveće za masažu? Sveće za masažu, da. U kom smislu sveće za masažu? To će biti sveće od putera, od razne mešavine putera i ulja. I vi kad zapalite tu sveću, pošto ona čvrsta, kad je zapalite, zapravo se topi se puter i onda vi kad izlijete, jel te, na ruku, onda imate kremu zapravo, krema koja se topi. Sjajno. Također ćemo imati sapune sa, na primjer, sa vašom slikom, s vašim imenom ili logom neke firme i onda to će biti onako super za te kao poklončiće. Šampone možda? Šampone ćemo definitivno da radimo, pogotovo koji su apsolutno organski, koji nemaju niti puno sode, niti sulfata, parabena, soli. Baš da budu kompletno organski, a isto tako, na primjer, za mnoge devojke koje imaju problema sa suvom kožom, kosom, oštećenom zbog farbanja i ostalo, da napravimo taj neki šampon koji može da krene, da prirodno da se masti kosa, da ne bude... Želim da vas pitam, da li je teško nabaviti sva ta ulja koja ste pomenuli? Ja sam za neka, evo, prvi put sada i čula. Ima ih mnogo, a da li postoji neko koje je možda zaista vredno ili možda skupo, retko, a vi ga imate u radnji, odnosno koristite ga u proizvodima? Pa imamo Absolut ružu koja se dobije u 5 ml. Ona je crna, apsolutno crna. I cena joj je visoka. Apsolut jasmin je također jako skup, ako je pravi,
a ne parfemisani koji se prodaju na tržištu. On je inače crn, gust, poput smole. Onda imamo mirtu. Šta je mirta? Mirta je ulje koje se koristilo za pomazanje, inače služi za konzervaciju kože i jako je dobro za hranjenje kože. Znači kad tretiramo lice i sad odredimo da nam je lice eto, suvo, nehranjeno, prosto mu fali neki vitamin, prosto mi smo žene, šminkamo se ili smo bili bolest. Koristimo, ja uvek kažem, lavanda, geranium su neka početna ulja. Lavanda vam služi kao antibiotik, antiseptik, neguje kožu, hrani je, geranium regeneriše izumrle ćelije kože, a onda stavimo mirtu koja zatvori tu priču i služi kao konzervans kremi. Zapravo vi kremu pravite čistu, bez ikakvih konzervanaca, zatvarača. Vi stavite mirtu koja konzervira, koja je neko koristio za balzamovanje, zbog čega to ne bi bilo u kremi i ne bi zaštitilo našu kožu od spoljašnjih uticaja. Eto, to je nešto što je jako važno. Sve te biljke i sva ta ulja su se godinama unazad, da ne kažem hiljadama godina unazad, koristila. Do Kleopatre. Ja to tako kažem. Do Kleopatre. Ili od Kleopatre. Da. Kleopatra je, da kažemo, zaslužna za to što sada nam često nam služi kao primjer. Eto, Kleopatra se kupala u, ne znam, u medu. Ma ga reće mleko. Da, to je bilo. I tako dalje, i tako dalje. Ali sve više se okrećemo prirodnim sastojcima, prirodnim stvarima. Zato što je prezasićeno sve. Mnogo je konzervana su svemu. Mi smo prvo krenuli, ja i Jovana smo imali problem sa kožom i mi smo do te engleske kuće. Kakav ste vi problem? Ja sam imala pad imuniteta kože. Ja sam apsolutno bila žena koja je imala crvene pečate po celom telu posle Jovane, mislim posle rađenja moje prve ćerke. Ja sam to sve sredila. Apsolutno prirodno. Znači bez lekova, bez svega. Ali zato što je to tako moralo. Naprosto, Jovana je imala neurodermatitis. To je ono kad mi našu decu mažemo svim, da nam deca najlepše mirišu na svetu. U stvari, to su mineralna ulja. Ulja, naravno, ne kažemo da su to loša ulja. Sad, svi imamo izbor, naravno, da izaberemo čime ćemo se negovati, ali se to zapravo stavlja... I da li je taj problem koji ste vi rešili bio prelomni trenutak da se upravo bavite ovako nečim lepim i mirisnim? Da. I zato sa punim pravom mogu da stojim iza svega što radim i zato mogu da pustim, sad je vreme da pustim nekog mlađeg da se bavi ovim i samo da unapredi sve ovo, a ja ću vredno i marljivo raditi. Ja za kraj želim da pitam mlađu, dakle Jovanu. Jovana, ovo je zaista, pa slobodno mogu da kažem, presedan u našoj zemlji, da... Niste jedini koji prave prirodne sapune, ali pretpostavljam da ste jedini koji pravi ovakve krem sapune i tako dalje i tako dalje. Pretpostavljam da pratite trendove i da pretpostavljam da pratite ono što se radi u inostranstvu. Šta je to što ćete uneti opet kao novinu u kuću finih mirisa? Kao novinu također smo razmišljali da napravimo i kao želatin sapun. Mislim, to smo već imali ranije, ali ovog puta ćemo na drugačiji način. Isto tako što će biti dosta personalizovanih i kao što sam pričala i 3D štampanih i sve to. Generalno bit će sve što možete vi da zamislite da izgleda jestivo, mi to možemo da napravimo. Tako da bit će i još više sapuna, još više krema, tečnih sapuna, čak što više, pošto ipak to je nešto što je kod nas traženo. Ali isto tako, što bi bilo interesantno što možemo da napravimo, jeste sa tim šlag sapunom da napravimo i šampitice, krempitice i ostalo. Jeste, da, zaista. Oblici, boje i mirisi, svaka vam čast na kreativnosti.